U malim pijacama mesna zajednica je okupila poljoprivrednike u radnoj akciji na popravci lokalnih atarskih puteva. Za nasipanje puteva su korišćeni lomljene pločice iz fabrike keramika iz Kanjiže i velika količina zemlje dobijena od kompanije Vojput iz Subotice. U radnoj akciji poljoprivrednici su učestvovali sa 20-ak traktora i drugim radnim mašinama. Mi smo već davno spremili, jer pretežno pre zime i prije proleće imamo jako puno problema sa tim zemljanim putevima i već godinama mi preko donacije od keramike dobijamo taj slomljeni crep i ove godine smo, odnosno krajem zadnje godine smo, prošle godine smo dobili od Vojputa, što se vidi tu iza mene, ogromnu količinu crne zemlje, što je jako dobro, zato što se to može koristiti na nasip atarskih puteva. I tu smo danas organizovali jednu radnu akciju. Malo nam je kiša pokvarila planove, ali ujutro u 8 sati tu je bilo 20 traktora. Oni su sad na putu i stalno se rotiraju, ali uz tih traktora sa prikolicom imamo jako puno ljudi koji sa drugim radnim mašinama prisustvuju. To jest ravnaju tamo na licu mesta i bude da to bude tvrdo, da se tamo ne može lagano da se prođe. Ja mislim ako sve nam služi i vrijeme služi, da ćemo u toku današnjeg dana veći dio posla možemo da uradimo, a ako ostane nam nešto onda ćemo sutra nastaviti, ali kažem, još će nam prema najavi imamo da će nam još mnogo ljudi priključiti. Sad vidu da više nema kiše i završili su jutrašnji radovi oko stoke i sad nam priključuju. Tako da posle podne kuvamo jedan domaći pasulj, pa ćemo vojnički pasulj, pa ćemo sve na kraju, mislim, nadam se da ćemo jedan lijep radni dan završiti. Evo, pored toga što se popravljaju i nasipaju atarski putevi, ovdje na Vašarištu, na obodu Vašarišta je ta velika količina zemlje dopremljena od Vojputa. Tu je i prilika da se malo proširi mesto za parking na ovom mestu koje nije bilo moguće koristiti do sada. Pa jeste, pored Vašarišta, pored ograde Vašarište, mi smo imali jednih 5-6 metara za parkiranje, ali ostalo tamo već bila jarak i trstanik. Tako da sa ovim zemljom iza mene ćemo jako veliki deo dobiti za parkiranje, ako se to izravna, ali prvo hoćemo da iskoristimo što možemo na puteve, a posle ono ostatak ćemo izravnati, napuniti ovo što imamo neravnu zemlju tu iza nas i imat ćemo tu jedno pola jutara zemlje za parkiranje, što nam jako fali, jer znamo da kad je vašar u malim pijacama onda su putevi sa obe strane prepuni sa kolima i jedva se može prijeći ulicama. Evo, sve ovo praktično skoro neće ništa koštati mjesnu zajednicu, ljudi su spremni da se priključe akciji. Pa jedino moramo one velike mašine koji utovaraju, zato što oni jako puno troše. Tu moramo nešto obezbediti, a sve je u drugo interes poljoprivrednike da pored svoje zemlje nešto i oni doprinesu. I oni su voljni, vidimo se da su tu, da svoj deo nafte, goriva ulože, da taj put bude dobro i da se ne kvari njihov trud i rad. Kad se lepo zemlja uradi, da se put vodi preko njihovog zemlja. Znači, svakom je interes mesne zajednice, interes poljoprivrednika i sad ja mislim, ja sam ponosan što sam prisutnik jedne ovakve lepe radne akcije.